kakve ćeš ti poruke poslati ako možemo da čujemo odavde sa ovog skupa Srbije nade? Sačuvat ću nešto za govor koji nije toliko dugačak, pošto nisam političar, ali sam zaista izrazio želju da se obratim ljudima. A poruka će biti iz odabir, izbor mene i moje porodice da ostanemo u ovoj zemlji i da živimo u ovoj zemlji i da izgrađujemo ovu i našu porodicu ovde.